Način na koji je organizovana ova javna rasprava je apsolutno neprihvatljiv i zaista je poražavajuća činjenica da organ javne vlasti koji je zadužen za pripremu zakona o zabrani diskriminacije organizuje javnu raspravu u nedostupnom i nepristupačnom javnom prostoru u našem gradu, iako je ukazano na tu činjenicu i na taj način i sam diskriminiše mnoge naše sugrađane koji danas zbog toga što je ovo nepristupačan i nedostupan javni prostor, ne mogu da participiraju u javnoj raspravi, ne mogu da daju svoje predloge i na kraju ne mogu da čuju sve ono što predloženi nacrt zakona o izmenama i dopunama zakona o diskriminaciji predviđa. Banalna stvar, banalni način da se sprovede nešto zašta neko ko je to organizovao nije uopšte senzibilisan, stručan, kako bi rekao. I ovo nije prvi put. Više od diskriminacije, da, i ovo nije prvi put da se održava neka ovakva rasprava, neka ovakva tema u nepristupačnom prostoru. Imali smo obećanja, ja moram i na sebe prosto da svalim taj vid krivice, jer sam ja bila u izvršnoj vlasti i mi smo u tom periodu ugradili lift, iako je tada bio u najavi, prosto su to bile neke druge nemogućnosti ugradnje lifta u ovoj zgradi, ali dobro. To je oštar primjer diskriminacije.